Ćao! Danas nastavljamo sa vežbama za leđa. Danas ćemo da radimo vežbe na stomaku za sredinu leđa. Počinjemo. Pozicija nam je ležeća. Opterećenja su ruke zgrčene pod uglom od 90 stepeni ili opružene. Počet ćemo sa lakšom varijantom. Odižemo pravo noge i ruke. Hop, dole. Kad je teško, izbacujemo vazduh. Udišemo vazduh kad odmaramo. Ako hoćemo da pojačamo intenzitet vežbe, opružimo ruke, zategnemo noge, ponavljam, kad je opterećenje, izbacujemo vazduh. Radimo 5 do 10 ponavljanja. Kompilacija ove vežbe može biti tako što ćemo da dižemo jednu ruku i suprotnu nogu. U tom slučaju su ruke opružene, zategnuto noge. Situacija vežba izgleda ovako. Dižemo desnu ruku i levu nogu. Istu vežbu možemo raditi neizmenično. Leva pa desna. Pet do 10 ponavljanja. I posljednja vežba jeste izdržaj sa odignutim rukama koje su opružene i nogama. Znači izdržaj, ruke u vazduhu i noge u vazduhu. Zategnuto. Moramo malo pliće disanje jer je izdržaj u pitanju i imamo opterećenje na stomaku. Znači malo pliće disanje i izdržavamo otprilike 30 sekundi odmara. Ponavljam, vežba izgleda ovako. Toliko od mene. Vidimo se.